Dragi kolege, čuvari i vašnici našeg kulturnog nasleđa, srećan vam rođendan. Hvala vam što uprkos situaciji niste posustali. Zatvorili ste svoje vrata, ali ste otvorili svoje riznice i u virtualnom svetu nas svakoga dana obradujete novim neispričanim pričama o biserima naše kulturne baštine, značajnim ličnostima, događajima, zaboravljenim predmetima koji su ne tako davno koristile naše bake i prabake. Mi koji smo trajno zaljubljeni u umetnost i kulturu, verujemo da je znanje moć koje se umnožava deljenjem, stoga ne postoje prepreke u ostvarenju naše misije. Želim vam još mnogo uspešnih projekata, izložbi, manifestacija, dragocenih otkupa, da rastete iz dana u dan i da zajedno gradimo složeni i harmonični mozaik našeg kulturnog nasleđa. Ostanite kod kuće. Danas vam šaljem virtualnu čestitku, a kada se sve ovo završi, vidimo se na žurci u Smederevu. Srećan rođendan!